Shalom, and welcome to Via Havta Yisrael, a Hebrew phrase which means you shall love Israel. We hope you'll stay with us for the next 30 minutes as our teacher, Dr. Baruch, shares his expository teaching from the Bible. Dr. Baruch is the senior lecturer at the Zera Avraham Institute based in Israel. Although all courses are taught in Hebrew at the Institute, Dr. Baruch is pleased to share this weekly address in English. To find out more about our work in Israel, please visit us on the web at loveisrael.org. That's one word, loveisrael.org. Now, here's Baruch with today's lesson. Očigledno je da svaki pojedinac želi da se Bog kreće u njihovom životu na moćan način, da ih blagoslovi, pomogne u njihovim problemima i drugim stvarima koje su deo života. Pitanje je da li će Bog to učiniti. Znamo da je sposoban, ali šta je potrebno da se Bog snažno kreće u životu osobe? Pa o tome ćemo da razgovaramo u ovoj lekciji. Izvadite svoju Bibliju i pogledajte sa mnom Evanđelje po Marku, 6. poglavlje. Marko, 6. poglavlje. Mi ćemo videti jedno od najpoznatijih čuda u stvari. Osim vaskrsenja, to je jedino mesijino čudo koje se pojavljuje u sva četiri evanđelja. Govorim o tome kada je Isus hranio 5000. I želim da vidimo zašto je došlo do tog čuda. To nije bilo nešto što je Mesija planirao. To sad ne znači da on nije znao iz večnosti, Boga ništa ne iznenađuje, ali želim da naglasim da naše ponašanje, naš molitveni život i to kako živimo donosi promene. Nije sve određeno od postanka sveta. Sve što kažete i učinite, postoji slobodna volja. I Bog to koristi da bi ostvario svoju savršenu volju u ostvarivanju, to jest osnivanju svog carstva. To jest uspostavljanja pravednosti i pravde i svetosti na ovom svetu. Pa pogledajte sa mnom Evanđelje po Marku, 6. poglavlje, a počet ćemo u 30. stihu. Sjetit ćete se da ranije u ovom poglavlju Mesija je poslao svoje učenike, ali da je došlo do promene. Poslao je one koje je nazvao apostolima. Zašto? Zato što ta reč na biblijskom jeziku apostol znači da onaj koji je poslat. On im je rekao da odu i da objavljuju, i to je veoma važno, da objavljuju istinu, dobre vesti, a takođe da čine moćna dela, da leče bolesne, izgone demone, podižu mrtve, moćna dela. Želim da vidite da je bio naglasak na Mesijevoj prezentaciji njima, njegovom nalogu, kako je razgovarao sa njima, šta da rade, a šta su oni rekli kada su se vratili, 30. stih. A apostoli su se okupili oko Isusa i ispričali su mu, i samo da kažemo da je ova reč, oni su mu proklamirali ono što su učinili, sve što su uradili. Sad postoji promjena u redosledu. Kod Mesije je uvek naglasak na učenju, na njegovoj reči i delima, znacima, čudima. Svi oni potvrđuju njegovu istinu, ali ovde su učenici više ih zanimalo ono što su bili u mogućnosti da urade, da čine ta čuda. I prečesto smo skloni da budemo isti. Umjesto da ističemo istinu Božje reči i primenimo je u našem životu, više nas zanima da Bog jednostavno čini stvari za nas i ne shvatamo da će posvećenost istini doneti Božja moćna dela u našim životima. Bog je uvek veran, ali pitanje je da li ćemo biti primaoci te vernosti. I na kraju, kao fokus našeg života nije na istini Božijoj. Ako nije, onda ćemo da se razočaramo, bit ćemo frustrirani jer će nam Bog izgledati daleko, tako neaktivan u našem svakodnevnom životu. Hajde da nastavimo dalje, 31. stih. Onda im on reče, idite na neko pusto mesto.
Neke Biblije kažu da reč pusto mesto, ali ova reč ovde zapravo znači mesto gde nema ljudi. Ne mora da bude daleko od ljude, ali govori da jednostavno je udaljeno i da mogu biti tamo stvarno sami. Dakle, ohrabruje, idemo sami na ovo mesto. I on je to i učinio. Zašto? Zato što je bilo mnogo ljudi, na kraju 31. stiha kaže da je ljudi dolazilo i odlazilo, da nisu uspeli ni da nađu odgovarajuće vreme za jelo. Zato im je bio potreban odmor i opuštanje. Trebalo je da jedu i da imaju malo vremena sami. I zato, kako idemo dalje, šta vidimo, 32. stih, i oni izađoše na brod, čamac, i uđoše, odidoše u pusto mesto sami. Ali ljudi koji su videli, zapravo videli su ih kako odlaze i znali su, mnogi su znali, znači znali su gde su otišli, a onda su oni pešice išli, masa je išla, znači peške, iz svih gradova i trčali su. Sad to je jedinstveno. U Bibliji ne vidimo previše često tu reč trčati. Jedno od mesta na kome se to nalazi je u knjizi, prvoj knjizi Mojsijevoj, u vrlo svom značenju odlomka Tore zvanom Vajera, kada je Avraham neposredno nakon svog obrezivanja u jeku, u toploti dana bio tamo i video je tri osobe kako prolaze. Sada termin Vajera znači i kaže manifestovano i prema tom odlomku Bog se manifestovao u tri osobe pred Avrahamom. I šta je uradio ovaj starac koji se oporavljao od svog obrezivanja? U tekstu kaže da je trčao, vrlo jedinstveno, u znak predanosti, uzbuđenja, a ovi pojedinci, ovde je poenta, ti pojedinci su želeli da budu sa Ješuom. I oni su trčali za njim. Oni su u čamcu, trče duž obale, znali su to mesto i vidimo na kraju 33. stiha da su čak tamo i stigli pre njih. To sada pokazuje posvećenost, pokazuje želju da budemo sa Ješuom. A moje pitanje je za vas sledeće, da li imate istu posvećenost, istu želju, da li vaš život odražava takve akcije? A šta će Mesija naglasiti u ovom odlomku? Pa hajde da nastavimo dalje. Pogledajte sa mnom 34. stih. A Ješuo je izašao i video veliko mnoštvo, veliku gomilu ljudi. Dakle, ovo jednostavno nije bilo 10, 20 ili čak 100 ljudi. Vidjet ćemo da svi zajedno bilo je najverovatnije 12, 14 do 15 hiljada ljudi, muškaraca, žena i dece, koji su išli za Ješuom Isusom da budu sa njim. Veoma jedinstven događaj i verovatno razlog zašto su sva četiri evanđelja to uključila u svoje prepričavanje istine o Mesiji. Pogledajte ponovo 34. stih i on je izašao i video ovu veliku gomilu i šta se dešava? Kaže da je imao saosećanje. Sad, bukvalno, taj glagol saosećanje ima veze sa samo nečim što vam, kad vam se naduje stomak. Osećanjem u pasivu, u biblijskom jeziku znači da je bilo izazvan da se ispuni time, to jest njihovim posvećenjem za njega. Dakle, imao je taj osjećaj u stomaku, to saosećanje, i to se manifestovalo pred ovim mnoštvom ljudi. On je platio šta, njihovu hipoteku, dao im je nov auto? Ne, nije. Ono što vidimo ovde je da je bio pun saosećanja i zato je obično želeo, ovaj koncept saosećanja kada se primenjuje na Boga, prati blagoslov. I želim da vidite kako je Mesija blagoslovio ovo mnoštvo ljudi. Pročitali smo u tom stihu, pogledajmo ponovo 34. stih i kaže nam da je imao saosećanje za njih zato što su bili kao ovce bez pastira. Stoga čitamo, počeo je da ih uči. Evo opet, kada je poslao svoje učenike, naglasak je bio na poučavanju, čuda, znakovi su samo potvrda istine,
Božije. Kada su se vratili, naglasak je bio na čemu? Na ono što su radili, ali sada je imao saosećanje i čitali smo na kraju 34. stiha, on ih je mnogo učio. Da bi nekoga naučio mnogo ili mnoge stvari, također treba mnogo vremena. I to će postati naglasak ovog sljedećeg odjeljka. Ista priča, isti izveštaj, Mesija poučava i predaje i podučava i pogledajte šta zapravo kaže Sveto pismo u 35. stihu. I već je sad, bukvalno ista reč, bio mnogo, znači bilo je kasno, što znači da je više sati njih poučavao, ali želim da vidite nešto, niko od onih ljudi koji su trčali za njim, koji su ga pratili u ovo pusto mesto, niko od tih ljudi nije želeo da on stane. Nisu se žalili, nisu govorili ovo je previše za mene, to je predugo, oni su želeli da čuju više. Ko to su njegovi učenici. Sad, nažalost, u evanđeljima, izveštajima, zapravo učenici to jednostavno ne razumeju. Dobili su, nisu shvatili, tek posle vaskrsenja su shvatili, a problem je u ovome, prečesto i vi i ja ne dobijamo ono što bismo trebali iz istine pisma. Fokusiramo se na pogrešne stvari. Razmišljamo o vremenu, razmišljamo o hrani, o mnogim drugim stvarima koje su vezani za ovaj svet, nego za istinu Mesije koja je povezana za carstvo. I ovi učenici, primetite šta su rekli, još jedno 35. stih, i već je bilo kasno. I učenici su mu došli i rekli, jer zato što je ovo pusto mesto, a već je kasno, sad, ne mislite da Mesija je znao gde su bili? Mislite da nije znao da je već bilo kasno? Mislim, on je gospod nad gospodarima, kralj nad kraljevima, a njegovi učenici, to je vrlo značajno, došlo je do promene reči. Svaki put kada dođe do promene, moramo vidjeti značaj biblijskog teksta. Kako su u početku zvali ovi dvanestorice? Apostoli. Sada se naziva učenicima, što dolazi od biblijske reči koja znači učenik ili onaj koji uči, Mesija predaje, ali oni nisu bili baš dobri učenici jer su želeli odmor, želeli su da čas se završi i želeli su da dobiju nešto da jedu. Pa kažu, Mesija, mi smo na ovom pustom mestu, vreme je već izmaklo, zato pošalji ljude kako bi mogli da urade nešto oko čega kako bi izašli negde uz sela i kako bi kupili sebi, i tu je zapravo i naglasak, da kupe nešto sebi da jedu. Oni su samo želeli da ih otpuste, ali Mesija je imao nešto drugo. Želeo je da nauči važnu poruku, ne samo rečima, već i čudom. Čudo čini šta? Potvrđuje istinu, učenje. I vidjet ćemo neke važne tragove da bismo razumeli o čemu je Mesija poučavao i kako treba da odgovorimo na tu istinu. Zato pogledajte, ako biste hteli, sljedeći stih, 37. Mesija odgovori i reče, zapamtite zahtev, pošaljite ih da kupe sebi hranu. Koliko je tu ljudi? 12, 14, 15 hiljade pojedinaca. A šta kaže Mesija? Pa prva reč je zapravo druga u grčkom tekstu, je ta reč koja se prevodi u Bibliji kao ali. Ona se prevodi kao reč ali, znači suprotno. Iako su učenici govorili pošalji ih, za razliku od toga Mesija je rekao nešto sasvim drugo. Rekao je dajte im nešto vi da jedu. A oni su odgovorili, ako bismo trebali da idemo i kupimo hranu u vrednosti od 200 dinara, da li je to ono što želiš da oni jedu? Sad su bili sigurni da će reći, pa ne to. A obratite pažnju na tu frazu, 200 dinara. Dinar je bio
dnevnica prema biblijskom poreklu, uobičajna radna godina, to jest dnevni rad zbog šabata, praznike mladog meseca i praznika Izraela, odlaska i povratka, 200 dana ili 200 dinara. To bi bila godišnja plata, ista stvar. Tipična zarada za godinu dana. I ovde se kaže, da li želiš da uložimo godišnju platu da bismo nahranili ove ljude? Mislim, nije imalo previše smisla, ali šta je Mesija uradio? On je imao drugačiji pogled. Nije hteo da obezbedi novac. On je namerao da to uradi drugačije. I to nam je veoma važna istina, jer prečesto imamo u mislima kako će Bog nešto učiniti i toliko se usresređujemo na to kad Bog želi nešto da radi drugačije. On želi da to na drugačiji način blagoslovi. On hoće da tu potrebu ispuni na drugi način, ali smo mi usresređeni na način na koji mi želimo da on to učini i onda propustimo Božju metodologiju pružanja te potrebe i blagoslova za tu situaciju. 38. stih. A Mesija im reče, koliko hlebova imate? Idite i vidite. Sad je to naglašeno. Dve zapovesti, idi i vidi. A kad su znali, rekli su, pet, što znači pet hlebova, verovatno lepinja, i dve ribe. Šta bi to moglo biti u vezi sa tako velikom grupom? To je u osnovi ručak za mladog dečaka koji danas koji je bio u ribolov. I ono što ovdje vidimo je kada je čuo šta su imali, svi njihovi resursi, primetio je da ti resursi koliko su nedostajali nisu bili takvi da su prouzrukovali promjenu planova. Bog je u stanju da uzme ono što imamo i umnoži tako da zadovolji naše potrebe. I ovdje je ključ za njegove svrhe. Ne samo naše potrebe i njegove planove ili svrhe. 39. stih. I zapovedio im je da svi sede. A reč je simpozijum. Nekako poput sastanka, konvencije, simpozijuma. Ponavlja se dva puta, znači sedite zajedno na jedno mesto, ali u grupama. I kaže na zelenoj travi. Sada nam to govori da to nije pustinja, to je više divljina. Oni sede, 40 stih, i postavljaju svaku u grupu, neke grupe po 100, neke u 50. Sedite se toga, jer će 50 biti važan aspekt. Broj 50 i broj 100, sastavite to i vidjet ćete nešto veoma važno. U svakom slučaju, pogledajte taj sljedeći stih. Trebalo je da sede u tim grupama, a on je uzeo pet hlebova i dve ribe i podigao je, što znači da je podigao oči. To je hebrejski idiom za molitvu. Uzeo ovih pet hlebova i dve ribe i molio se. I kaže vrlo jednostavnu reč, da je blagoslovio Boga. Dve osnovne grčke reči. Doslovno je reći dobro ili blagosloviti. Blagoslovio je Boga, jer kada je Bog prisutan, nema ograničenja. Ne postoji ništa što se ne može prevazići. I zato, kada pogledamo sljedeći stih, ponovo 41. i uzeo je pet hlebova i dve ribe, podigavši oči ka nebu, blagoslovio je Boga, prelomio je hleb i dao ga učenicima i postavili su pred njih i dve ribe koje je također podelio. I šta se dešava? Jeli su i bili zadovoljni. Sada opet ovdje, ta reč zadovoljan je u pasivu, oni su bili zadovoljni od čega? Od pet hlebova i dve ribe. I koliko je ljudi bilo ili je došlo do toga? Veliko mnoštvo. Zašto je Bog ispunio njihove potrebe? Zašto se Bog snažno kreta u toj situaciji? Ti ljudi nisu dolazili zbog čuda. Nisu dolazili iz bilo kog drugog razloga osim iz jedne stvari. Želeli su da budu s njim. I to zaista postaje temelj naše vere. Ako naša vera nije ukorenjena u želji da budemo sa Ješuom,
da budemo u njegovom prisustvu i da učimo iz njegove istine, jer je njegova istina suštinski povezana sa carstvom. Dakle, ako vas, ako vas kralj ne zanima, neće vas zanimati ni kraljevstvo, to je carstvo, i nećete ga tražiti, nećete trčati za njim. Šta će se desiti i ovo, vaš život u molitvi održavat će da pokušavate da naterate Boga da trči za vama i radi stvari koje vi želite i bude na mestima gde vi želite da on bude, a ne suprotno. Ali kada se pravilno približimo Bogu, Bog se kreće. Bog uzima sva ograničenja koja tamo mogu postojati, koja god oskudna sredstva mogu biti prisutna, i Bog ih može uzeti i blagosloviti na moćan način. Sada pogledajte sledeći stih, 43. I podigao je fragmente, to jest ostatke, koji su napunili 12 korpi. Sad su brojevi važni. U Svetom pismu, i nemojte misliti da je ovo slučajno što je bilo 12 korpi punih ostataka hleba i riba. To nam govori jednu vrlo važnu stvar. Broj 12, šta bi trebalo da nam padne na pamet? Izrael. I ono što ovde vidimo je kada je poučavao mnogo, o čemu je poučavao? O Izraelu. Izrael je suštinski povezan sa carstvom. Izrael personifikuje kraljevstvo, carstvo, biblijski govoreći. Kada govorimo o Izraelu, jevrejskom narodu koji izlazi iz izgnanstva u obećanu zemlju, Izrael mislimo na to kao na otkupljenje. I Mesija je u ovom odlomku vrlo jasno rekao da će biti nešto u vezi sa njim i njegovim namerama. Njegovi planovi koji se fokusiraju na Izrael. A šta je to? Pa pogledajmo posljednji stih i vidjet ćemo tačno šta je to. 44. stih. I oni koji su jeli hlebove i naravno ribe, koliko je bilo njih? 5000 ljudi. Sad kaže 5000 muškaraca. I to u dodatku znači žene i dece. Verovatno, kao što sam i rekao, ako postoje 5000 muškaraca, 5000 žena, verovatno dvoje ili troje, četvoro dece za svaku porodicu. Dakle, govorimo o velikom broju ljudi, ali da bismo shvatili istinu, šta imamo? Imamo 5000. Sada smo prešli kroz ovaj broj ranije, ako se sećate. Kaže da im je zapovedio da sede u grupama i tamo je bio naglasak. Rekao je na dva različita načina na biblijskom jeziku, sedite u grupama, neke od 50 i neke od 100. Ako uzmete 50 i pomnožite sa 10, dobit ćete 500. Ali ako pomnožite sa 100, dobit ćete 5000. Dakle, tih 50 grupa i grupa od 100, zajedno govorimo, znači o 5000. 50 puta 100. Zašto je to važno? Zato što 100 ima veze sa potpunošću ili sa celošću. Ali 50, kad god se ti brojevi pojave u Svetom pismu, šta bi trebalo da vam padne na um? Jubilej. Jer 50 je broj jubileja. A ključni koncept ovdje je sloboda. Oslobađanje. Istina je ova u ovom odlomku. Učenici svi su razmišljali o delu, delima, čudima, ali mase, to jest mnoštvo, mislili su o Mesiji. I kada se usredsredimo naš fokus, kada u svom životu budemo temeljni Božje stvari, njegove istine, koje su, da budemo sa njim, naći ćemo izbavljenje, naći ćemo tu slobodu, i to je ono što ovdje ovaj pasus predstavlja. Kako ćemo njega da stavimo na prvo mesto, sve ove stvari druge ne treba da brinemo o njima. Upravo je to poput stiha iz Svetog pisma u Matejevom evanđelju 6. poglavlje gde kaže tražite najpre carstvo Božije, pravdu njegovu, a onda šta kaže, sve ostalo će vam se dodati. Prioritet. Šta se dešava kada se usredsredimo na pobožnu, na Božju istinu? Pa sve ove druge stvari u našem životu će pasti u Božju volju. Nisam rekao da će sve biti upravo onako kako mi želimo. Nećemo imati problema, ne. Imaćemo ono što Bog želi od nas. Bićemo postavljeni u njegove svrhe.
Poslednje što želim da kažem je ovo. Ranije danas razgovarao sam sa jednom grupom i razgovarali smo o drugom odlomku u kome se pojavljuje fraza milost i istina. I prvenstveno u pismu to vidimo. Blagodat i istina ide tim redom. Zašto? Pa Božje istine nam neće biti jako važne. Božje istine nećemo moći da razumemo dok prvo ne primimo blagodat Božju. Tek kada primimo blagodat Božju preko Mesije Ješue, ta poruka Evanđelja, tek kada primimo blagodat Božju, tad i tek tad možemo početi da shvatimo istine živoga Boga. Da razumemo o čemu se radi. Počinjemo da ih primenjujemo u svojim životima kako bismo mogli da vidimo njegovo kretanje, njegovu vernost koja se meri prema nama, gde ćemo se pokoriti, počiniti se njegovoj volji. Dakle, u ovom odlomku iz Svetog pisma događa se veliko čudo, ali to se nije dogodilo slučajno. To se nije dogodilo jer su ljudi zahtevali čudo i to tražili. Ne, do njega je došlo zato što su ljudi silno kreću u pravcu Mesije. Oni su ga pratili i kada ga mi pratimo, njegova vernost će, će se ostvariti u našem životu. Sada ćemo završiti do sledećeg puta kada budemo nastavili sa Evanđeljem po Marku 6. poglavlje. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje loveisrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Ješui dok hodate sa njim. Šalom iz Izraela.